Johnny i Kelly, mnogo vam hvala. Ovo je bilo divno. Johnny i ja radimo na širenju evanđelja već oko 34 godine. Nikada se ne umorim slušajući ga kako peva, ali ja sam izgubio inače sluh pre nekoliko godina. Šalim se, naravno. Čavat ćemo večeras važne stvari, razgovarat ćemo o tome zbog čega na svetu postoji zlo. To je jedan od osnovnih razloga zbog kojih neki ljudi imaju problema da veruju u Boga. Ljudi kažu, ako postoji Bog i ako je On dobar, zbog čega onda postoji tolika patnja? Zbog čega je Bog stvorio ovaj svet, a nedužna deca i nedužni ljudi pate? Ako je Bog moćan, zbog čega ne zaustavi zlo? Ako je već svemoćan, zašto ne učini da svi budu dobro? Zašto ne bude mir? Ljudi se muče sa tim problemom zla. To je jedno od najvažnijih pitanja i jako mi je drago što ste tu večeras. Želim da ukažem dobrodošlicu onima koji nas gledaju na kanalu. Ovo je tek početak našeg serijala. Ćemo ukupno 25 epizoda. Da neki neće moći da dolaze svako veče. I oni koji ne mogu da dođu saznaće o čemu se radi, a ja ću se potruditi da ovde budem što češće i sada ćemo govoriti o nečemu što je jako važno. To je poruka od Boga, kako da živimo večno, koji je smisao života, kako da budemo bolji, kako da prebrodimo ono što nas muči. Ispričat ću vam jednu kratku priču. Ja sam vaspitan da budem ateista. Majka mi je Jevrejka kao i mnogi ljudi u Holivudu, ali nije preterano religiozna, a otac mi je bio baptista. Ali zapravo ateista, otac mi je bio bogat, posjedovao aviokompanije, ja sam u životu probao i drogu, ali nisam nalazio smisao ni u čemu. Pohađao sam 14 različitih škola. Sa 17 godina sam zapravo živeo u pećini i onda sam počeo da čitam Bibliju. Kako bih mogao da se raspravljam sa hrišćanima? To mi je promenilo život. Od tada ja po svetu širim dobre vesti o Isusu i podučavam o Bogu. Veće mi je zadovoljstvo kada vidim da moć reči menja živote. Postoje dve glavne sile u svetu danas i postoji razlog zbog kog Bog jednostavno neće da poništi Sotonu. Kada shvatimo o čemu se tu radi, postaće sve jasnije. Večeras ćemo govoriti o princu gordosti. O tome da li je Bog stvorio đavola, da li postoji đavo, o zlu i o tome šta ljudi misle o ovim stvarima. Mislim da to ima veze sa onim što ljudi priželjkuju i sa pohlepom. Ljudi rade ono što žele, oni su pojedinci. To ima veze sa ljudskom prirodom i sa tim kako smo vaspitani. To na kraju izađe iz svih nas. Da li stvarno postoji đavo? Ne, ne verujem. Ne verujemo da postoji đavo. Ako verujete u Boga, morate da verujete i u đavola. Slažem se sa njim. Ako verujete u Boga, morate da verujete i u đavola. To kaže Isus, a đavo se pominje u Bibliji 150 puta. Ja ne pričam o ovome zbog toga što sam opsednut đavolom. Uglavnom izbegavam sveštenike koji vole da pričaju o đavolu. Ali mislim da je prikladno govoriti o onome o čemu Bog govori. Na mnogo mesta u Bibliji se govori o moći zla. Čak i bokseri pre borbe gledaju videa na kome se nalaze njihovi protivnici.
To rade kako bi shvatili šta se tu zapravo dešava. Bog želi da razumemo prirodu đavola. Đavolu nije prijatno zbog naše večerašnje emisije jer ćemo otkriti njegove planove. Biblija i Isus nas upozoravaju i pričaju o ovome. Mi koristimo priče iz Biblije da bismo podučavali o evanđeljima i večeras nije nikakav izuzetak. Pogledat ćemo jednu priču iz druge knjige Samuilove, poglavlje 14. Ovo naše predavanje govori o Ave Salomu. Njegovo ime znači otac mira. Ab znači otac, Šalom znači mir. On je bio jedan od omiljenih sinova kralja Davida. U Bibliji se kaže da je on bio lep i da nije imao ni jednu manu. Kaže se i da je imao dugačku kosu koja je bila veoma teška zbog te dužine. Očigledno je da ja takve njegove gene nemam. Ja mislim da u Bibliji duga kosa znači nevolju. Pogledajte samo šta se desilo Samsonu. U drugoj knjizi o kraljevima kaže se, dođi ovamo, ćelavi. To mi uliva nadu. U svakom slučaju, Ave Salom ima tu dugačku kosu. Hteo je da postane kralj, a David ga je očigledno malo bio razmazio. Svi su ga u palati voleli i mazili i on je postao očigledno veoma zaljubljen u sebe i postao je veoma gord. On je imao starijeg brata Amnona koji je trebalo da postane sledeći kralj. Kada je Amnon silovao Avesalomovu sestru, Avesalom ga je ubio. Zato je morao da beži iz kraljevstva, ali mu je otac na kraju ipak oprostio. Nakon tih događaja, Avesalom je počeo sebe u kraljevstvu da uzdiže. Ispred njega je moralo da ide 50 ljudi i konja i da viču, evo princa Avesaloma. Paradirao je okolo i bio je kao neka super zvezda u svom kraljevstvu. Izgleda da je bio u svim tabloidima zbog svog dobrog izgleda. Kada su ljudi dolazili kod kralja Davida da im reši neki spor, Avesalom je izlazio pred kapiju i pitao ih u čemu je njihov problem. Svakome od njih je govorio, da sam ja kralj, ja bih presudio u tvoju korist. Počeo je da radi ono što radi većina političara. Pokušavao je svakome da se umiljava. I sve ljude ubeđivao da su sjajni. I Biblija nam govori u drugoj knjizi Samuilovoj, poglavlje 15, stih 6, da je on ukrao srca ljudi Izraela. Uzeo je nešto što mu ne pripada, nešto što su ljudi čuvali za kralja Davida, a David je bio dobar kralj. A on je to ukrao. I kada je shvatio da uživa veću podršku od Davida, organizovao je pobunu. Okupio je vođe i vojskovođe koji su ga podržavali i oni su oglasili da je Avesalom postao kralj Hebrona, a jedan glasnik je na putu za Jerusalim javio Davidu da je Avesalom pokušao da mu ukrade kraljevstvo. David je sa porodicom pobegao iz Jerusalima i otišao je na Maslinovu goru da plače. I Isus je plakao na Maslinovoj gori. Plakao je za Jerusalimom. Njih dvojica su se konačno sukobili. U Bibliji piše da David, kao i Aleksandar Veliki, nikada nije izgubio ni jednu bitku. Biblija kaže kako se David borio sa Filistejcima, sa Golijatom, Amenitima, Edomitima, Malobitima, Siricima, Egipćanima i da nikada nije izgubio ni jednu bitku. Dakle, nije pametno boriti se sa Davidom. Davidova vojska je porazila Avesaloma i dok se povlačio, Avesalom je jahao mazgu kroz šumu i osvrnuo se da vidi da li ga prate i tada mu se glava zaglavila za grane jednog hrasta. Mazga je nastavila dalje, a on je ostao da visi između neba i zemlje. Možete pročitati u drugoj knjizi Samuilovoj, poglavlje 18. Mazga se provukla ispod žbunja, a njemu se glava zaglavila. To je verovatno zbog njegove prelepe kože.
kose. Rekao sam vam da kosa predstavlja nevolju. I tako je ostao da visi između neba i zemlje. Pre nego što nastavim dalje, ovdje imamo sliku Davidovog sina koji visi sa drveta između neba i zemlje. Da li nalazimo takvu sliku u Novom Zavetu? Kada ga je general Joab video, a on se borio zajedno sa Davidom, pomislio je, ovaj mladi balavac je upropastio sve i prouzrokovao toliko smrti u kraljevstvu. Iako je David želao da se smiluje na njega, Joab je rekao da će on samo izazvati nove probleme i uzeo je 3 stražara da mu probodu srce. Isto kao i ekseri na Isusovim rukama. Vidite, Isus je iskupio naše grehe, preuzeo na sebe zlo zbog nas. Ali Ave Salomova pobuna je alegorija nečega što se desilo na nebu. Bog je imao svoje vrhunsko delo, bio je jedan divan anđeo i on se pobunio. Da pogledamo neka pitanja vezana za naše predavanje. Prvo pitanje je kako se zove buntovni princ na nebu i zašto se on pobunio. U Isaiji, poglavlje 14, stih 12, čitamo: Kako pade sa neba Lucifere, sine jutarnje zvezde? Inače, samo ime Lucifer nema loše značenje, ono znači nosilac svetlosti. Možda je on živeo milionima godina pre nego što se pobunio, to ne znamo, ali on je bio najviši od Božijih anđela. Sećam se da sam jednom bio na putu radi nekih predavanja, moja žena Kerim nije bila sa mnom, pa sam sam prao veš i dok sam čekao da mi se veš osuši, video sam jednu majku sa sinom i on se igrao automobilčićima i ja sam ga pitao kako se zove, a on mi je odgovorio, zovem se Lucifer. Ja sam pomislio, on sigurno ne ide u crkvu. Tom imenu ništa ne fali, ali, na primjer, ljudi ne žele da im se dete zove Neron, ili ćerka Izabela, ili sin Juda. Možda biste svog psa mogli da nazovete Neron, ali ja sam bio iznenađen kada su tom detetu dali ime Lucifer. Problem je u tome što se kaže, odlučio si u svom srcu, ja ću biti kao svevišnji. Uzmite Bibliju, otvorite Isaiju, poglavlje 14. Tu se govori o pobuni Lucifera. O tome šta je želelo njegovo srce. Tu se kaže, kako pade s neba, jutarnja zvezdo. Kako si smrskano zemlju, ti koji oslabljuješ narode? Jer rekao si u svom srcu, on u početku nije bio izdajnik. Ja ću se popeti na nebo, podići ću presto iznad Božijih zvezda. Zvezdama se u Bibliji obično označavaju anđeli. To možemo naći u Otkrivenju. Biblija također kaže: Podižem presto na gori skupštine bogova na krajnjem severu. To znači na najvišem mestu. Ulazim u visine nad oblak, bit ću kao svevišnji. Ali srušen si u podzemni svet u najdublju jamu. Dakle, ovdje imate najmoćnijeg Božijeg anđela koji misli Bog uživa najveće poštovanje. Isus ima moć da stvara. Zašto ja ne bih imao moć da stvaram? I iako su ga ostali anđeli obožavali, on je vodio njihov hor, Biblija aludira na njegove muzičke sposobnosti, on je počeo da negoduje zbog toga što nema vrhovnu moć. U Jezekilju, poglavlje 28.17, kaže se: Srce se tvoje ponese lepotom tvojom, ti pokvari mudrost svoju svetlošću svojom. Znate, kada ste pametni i lepi, ljudi vas hvale, a sa pohvalama dolazi gordost.
I onda želite još više pažnje i još više moći. I tako se to desilo. Lucifer je počeo da negoduje zbog toga što nije on Bog. Mislio je, ako mogu da nagovorim sve anđele da mi se pridruže, moći ćemo da pobedimo Boga i onda bih ja mogao da budem Bog. To nama ovde zvuči kao besmislica, da zbacite onoga koji vas je stvorio. Kada je Bog saznao da Lucifer postaje opsednut svojom moći, mudrošću i lepotom i da misli da može da postigne, može da postane Bog, Bog je rekao, sa njim će biti problema. Puknuću prstima, trepnuću i on će nestati. Bog to može da učini. Jedna od definicija Boga je da je on svemoguć. Ali šta će ostali anđeli reći na to da ga on jednostavno izbriše? Oni bi onda posumnjali u Božju dobrotu. Kaže se, zbog svoje lepote iskvario si svoju mudrost. Isto kao što se desilo sa Avesalomom. Jedan pastor je jednom rekao da postoji četiri vrste ljudi. Ljudi koji su lepi iznutra, ali su prosečni. Većina nas smo takvi. Iako su normalni spolja, zbog toga što su lepi iznutra, ljudi vole da budu u društvu takvih ljudi. To su lepi ljudi, ali su spolja obični. Onda imate ljude koji su lepi spolja, ali su gordi iznutra. Poznavala sam jednu devojku, sve vreme je čitala modne časopise. Bila je veoma lepa i to je znala i stalno se gledala u ogledalu. Prijatelji su je zadirkivali zbog toga. Momci su želeli da se sa njom zabavljaju, ali nisu želeli da se njome ožene. Slično kao ona dvojica koji su jednog dana sedeli u crkvi i ušao je jedan čovek sa jako lepom ženom. Jedan je rekao drugome, ova žena sjajno izgleda. A drugi je rekao, da, ali taj izgled jako mnogo košta. Dakle, imate ljude koji su lepi spolja, ali su sebični iznutra. A onda imate jako retke pojedince koji su lepi i spolja i iznutra. Biblija kaže da je lepa žena koja nije diskretna, kao dragulj u svinjskoj njušci. Jeste li znali za to? To je rekao Solomon. Dakle, ako je neko lep spolja, ali nije iznutra, to je onda sve uzalo. Ono što stvarno želimo je žena iz biblijskih poslovica, poglavlje 31. Ona je lepa i kao žena, i kao supruga, i kao osoba. Isto to želimo i za muškarca. O četvrtoj kategoriji ne želimo da govorimo. To su ružni ljudi iz polja i iznutra. Ali Lucifer je na početku bio lep iz polja i iznutra. Takvog ga je Bog načinio. Ali on je sam sebe učinio ružnim i to je ono što ljudi moraju da shvate. Pitanje broj 2, jedno od najvažnijih večeras je da li je Bog stvorio đavola ili posrnulog anđela kada je stvorio Lucifera? Šta Biblija kaže o tome? Kaže, bio si savršen od dana kada si stvoren. Dakle, on nije bio rođen, nego stvoren. Sve dok se u tebi nije našlo bezakonje, ovo je citat iz Jezekilja 28.15. Reći ćete, varaš se Dag. Bog je morao da zna da nije sve kako treba sa Luciferom. Da li je Bog znao da će on na kraju ispasti loš? Znao je. Pa zašto ga je onda stvorio? Bog je to uradio da bi sva svoja stvorenja učinio potpuno slobodnim, jer ne možete da volite ako niste istinski slobodni. Sada upravo radim na jednoj aplikaciji. Koliko vas želi ljubav? Podignite ruke. Naravno da želite ljubav.
Ja volim da me vole. A vi? Ko voli da ga mrze? Više volim da me vole. Svi mi volimo potvrđivanje, uvažavanje, ljubav. I ja kao i svi ostali. Imam ovu novu aplikaciju koja pomaže da se poboljša samopoštovanje. Dobroveče, Dag. Dobroveče, telefonu. Da ti nešto kažem, Dag, slušam te. Da ti kažem koliko te volim, jer toliko si simpatičan, divan si, jako si pametan, sjajan si i jako lep. To je zaista neverovatno. Mudar si kao Solomon, zato te toliko volim. Bolje osjećam. Mislite li da će se ovo prodavati? Sada imam ljubav. Mislite da se stvarno sada bolje osjećam? Zašto? Programirao sam ovo da ovako govori. Iako je sve ovo tačno, ja sam to programirao. Ne voli mene stvarno ovaj telefon. To je samo uređaj. Da li Bog želi robote? Da nas je Bog napravio robotima koji će stalno govoriti volim te Bože, a vi to ne radite sami, onda to nije ljubav. Iznuđena ljubav nije ljubav. To je nešto što se zove silovanje. To mora da bude dobrovoljno. Ako je Bog stvorio samo ona stvorenja koja će da ga vole, to onda prestaje da bude prava ljubav. Bog je stvorio stvorenja koja su slobodna da donose nezavisne odluke. A Lucifer je rekao, mislim da sebe volim više. I tada je sve pošlo po zlu. Bog nas je stvorio da ispoljavamo ljubav koja nije usmerena na nas same. Stvar je krenula loše kada je Lucifer počeo više da misli na sebe nego na Boga, i onda se igla kompasa preokrenula i počela je da pokazuje na unutra i onda je došlo samouništenje. To se desilo sa ljudskom rasom, sebičnost. Kao što je ona žena na ulici rekla da smo svi mi okrenuti prema zlu. Šta se na kraju dogodilo? Lucifer je počeo da se kreće među anđelima. Kada je konačno shvatio da nije Bog, hteo je da nagovori ostale anđele da ga podržavaju. Lucifera ne smete potcenjivati, jer Biblija kaže da je nagovorio trećinu anđela da mu veruju i da ga prate u pobuni. U Otkrivenju 12.7 kaže se: i izbi rat na nebu. Mihajlo i njegovi anđeli boriše se sa zmijom. A ko predstavlja zmiju? Zmiju predstavlja Sotona. A zmija i njegovi anđeli su uzvraćali. To piše u Otkrivenju, a ovo je seminar o proročanstvima. I napominjem da se đavo dosta pominje u knjizi Otkrivenja. Koja moćna bića rade pod đavoljom komandom? U Otkrivenju 12.4 piše: i rep njezin odvuče trećinu zvijezda nebeskih i baci ih na zemlju. Ko su ove zvezde koje prate Lucifera? I to su anđeli. U Otkrivenju 12.9 piše: izbačena bi zmija koja se zove đavo i Sotona, i anđeli njezini zbačeni biše zajedno s njom. Kada kažemo to nas je đavo naterao, nije nas na to đavo naterao, to su demoni. Ne možemo uvek kriviti đavola, nije on svemoguć, ali đavo ima svoje sluge, pale anđele, na milione njih. Ima trećinu anđela na nebu. Ako Bog ima za svakoga od nas anđela čuvara, onda je to ogroman broj i taj broj iznosi desetine hiljada i hiljada. Taj ogromni broj anđela će silaziti u oblacima kada Isus ponovo bude došao. Ali jedna trećina anđela je pratila Lucifera u njegovoj pobuni.
On je rekao, Bog nije pošten, treba da imamo više slobode, ne trebaju nam Božji zakoni, imamo svoje. To je usadio u srca drugih anđela. A šta je rekao Adamu i Evi? Ako jedete ovo voće, bit ćete isti kao Bog. To je on hteo. Usadio je svoje želje u srca drugih anđela. Oni su na kraju prognani na zemlju, jer je jedino na zemlji on našao stvorenja, do duše stvorenih po Božijem liku, koji su pratili njega umjesto Boga. Bog je rekao, ne jedite sa drveta, a Lucifer je rekao, idite i jedite sa drveta. Bićete kao Bog. Adam i Eva su morali da donesu odluku kome da se povinuju. Kada su se priklonili Luciferu, Pavle kaže u poslanici Rimljanima poglavlje 6, onome kome se povinujete, njegov ste sluga. Adam se poklonio đavolu, a čak i sam Isus kaže da je đavo princ ovog sveta. Zato je đavo rekao Isusu, ako mene budeš poštovao, ne moraš da umreš za ovaj svet. Ja ću ti ga predati. On tvrdi da je vladar ovog sveta. Kada Bog pita đavola odakle dolaziš, što Bog zna, ali pita zbog drugih, đavo kaže, ja dolazim sa zemlje, to je moja teritorija. Kada se ljudi pitaju odakle svo ovo zlo na zemlji, to je zato što su naši prvi roditelji doneli odluku da ne slede Boga, a Bog dozvoljava slobodu. Znate, mi živimo u zemlji u kojoj sami biramo svoje vođe. I kako izaberemo, tako će nam biti sljedeće 4 godine. Ja ne navijam ni za koga, ali moramo da živimo sa onim što smo izabrali. To je ono što se sada događa u svetu. Živimo sa posljedicama izbora naših prvih roditelja. Ali tome će uskoro doći kraj. Bog samo hoće da svet vidi kakav je rezultat praćenja đavolje vladavine. Đavo kaže, da se ja pitam, bili bismo srećniji ovdje. Bog kaže, ti si pronašao svet, pa da vidimo šta će se desiti. Da Isus nije došao na ovaj svet da interveniše, a zbog toga se mi i molimo, jer ako se ne molimo, đavo će preuzeti kontrolu nad stvarima. Bog u svom milosrđu interveniše da bi nas zaštitio. U nauci su crne rupe fascinantne. Zvezda koja se urušila sama u sebe i materija je tu toliko gusta da čak ni svetlost koja putuje tolikom brzinom ne može iz nje da pobegne. Ona usisava, a đavo je kao crna rupa. Đavo misli samo na sebe, a ljudi koji ga prate po celom svetu imaju isti takav stav. Oni u svemu traže korist, a sve što je Isus radio je bila samo ljubav. Kakva je njegova zapovest? Voli Gospoda, voli svog suseda kao sebe samog, a sa druge strane đavo voli samo sebe. Đavo je sušta suprotnost Bogu kada se radi o vrednostima. A plan spasenja je da vas umjesto sebičnosti kontroliše ljubav. Sve će se promijeniti, spoznaćete ljubav jer je Isus voleo druge. Koje metode Sotona koristi u svom radu? To je peto pitanje, a ja imam nekoliko odgovora na to. Pod A, Sotona koji obmanjuje ceo svet, to je iz knjige Otkrivenja 12.9. Sotona je veliki obmanjivač. Vi znate šta je to obmanjivanje. To nije isto što i laž. Obmanjivanje je kada spajate istinu i neistinu. Zato Sotona ima prednost nad Bogom, zato što se Bog služi samo istinom. A đavo može da govori istinu, ali je onda pomeša sa laži i onda obmanjuje. On vam da da pijete 99% soka, a onda unutra ubaci kapljicu strihnina. I onda vas otruje. Dakle, đavo je veliki obmanjivač. A šta kaže Biblija? Koliki deo sveta je on prevario? Prevario je ceo svet. Da li đavo postoji? Ne postoji. To smo vidjeli na ekranu. A đavo to voli kada ljudi misle da on ne postoji. Ljudi koji razmišljaju o đavolu imaju potpuno preokrenut koncept.
Zatvorite oči na trenutak i zamislite đavola. Šta ste vidjeli? Koliko vas je vidjelo crvene hula hopke? Da li je neko vidio jareću bradu? Evo, vas nekoliko. A rogove? Viljušku? Trozubac? On bi trebalo time da ljude prži u paklu. Strogi pogled. On ima visoke zalizke i zlobno izgleda. I ja sam ranije nosio jareću bradu i govorili su mi da ličim na đavola. Da ličim na nekog opasnog. Zato sam je i obrijao. Ljudi imaju određene ideje o tome kako đavo izgleda. Ali u stvarnosti Biblija nam kaže da je on prelepi anđeo. Ima tu dosta pogrešnog shvatanja, a đavo obmanjuje ceo svet. Isus je bio iskušavan. Đavo iskušava. Možete da pročitate odgovor pod B gdje piše i bio je u pustinji 40 dana iskušavan od strane đavola. To je iz Evanđelja po Marku 1.13. Đavo je iskušavao Isusa sa tri iskušenja i to su u principu sva iskušenja koja postoje. I kada se Isus odupreo tim iskušenjima, a to su požuda, oholost i pohlepa, to je obrazac po kome i mi možemo da prevaziđemo ta iskušenja jer ih je Isus prevazišao. Ne postoji greh koji ne možete da prevaziđete uz Isusovu pomoć. Vi možete da se oduprete tom iskušenju. Inače, nije greh biti u iskušenju. Da li je Isus bio u iskušenju? Svi smo mi u iskušenju. To nije greh. Greh je kada podlegnete iskušenju. Isus se glavom kroz zid susreo sa iskušenjem. Susreo se sa Božjom reči. U Mateju 4.8 kaže se: opet uze ga đavo i odvede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva carstva ovoga sveta i slavu njihovu. Ovo je primjer njegove obmane. Ja sam bio svuda po svetu. Blagosloven sam što mogu da putujem i da radim ono što najviše volim, a to je da pričam o Bogu. Bio sam u Indiji, Kini, evo mojih prijatelja odatle, a bio sam i nekoliko puta u Dubaju. Neko me je odveo u jedan hotel u kome se nalaze zlatne daske za toalete. To je divan grad. Tamo ljudi ne posjeduju automobile koji su stariji od 5 godina. To su sve novi automobili, oni imaju mnogo novca zbog nafte. Tamo se nalaze najskuplji hoteli na svetu. Ali bio sam i u gradovima u kojima vlada haos. A đavo nije Isusu pokazao takve gradove. Pokazao mu je one lepe. Sva ova prelepa kraljevstva na svetu bit će tvoja ako mene budeš poštovao. Đavo je hteo da on poštuje njega. Đavo hoće da on bude Bog. Biblija nam također kaže, a to je odgovor pod C, da postoje duhovi demona koji pokazuju znakove. Đavo i demoni mogu da izvode čudesa. To se nalazi u Otkrivenju 16.14. Kada pokušavate da otkrijete da li je nešto tačno ili nije, reći ćete: sigurno je u pravu onaj koji može da izvede najviše čudesa. Ne. Može li đavo da izvodi čudesa? Sećate li se u Bibliji kada je Mojsej pretvorio štapove u zmije? Dakle, đavo posjeduje izvesnu količinu moći kojom može da stvara iluzije. Ovdje se kaže u Otkrivenju 13.13. I učini čudesa velika i učini da i oganj silazi s neba na zemlju pred ljudima. To je stih u Bibliji koji govori o zveri i o žigu zveri. Jedna od stvari koje će đavo raditi u posljednjim danima da obmane ljude su razni znaci i čudesa. Napravit će da vatra silazi sa neba. Ilija se molio i vatra je sišla sa neba. I to tri različita puta u njegovom životu. Kada se Ilija molio, pala je i kiša.
Ali Biblija kaže u priči o Jovu da je đavo spustio vatru s neba. Dakle, đavo ima izvesnu moć čak i nad prirodnim pojavama. Kada god bude neki zemljotres ili oluja, ljudi kažu zašto je ovo Bog uradio, ali ne radi to uvek Bog. Jeste Bog u Bibliji ponekad upravljao vremenskim uslovima da bi spasio ljude ili da bi ih kaznio, ali to može i đavo da radi. Dakle, upotrebit će neke moći koje koristi i Bog da bi obmanuo ljude. On voli da optužuje. Uvek upire prstom, kao što je uradio u priči o Jovu. U Otkrivenju 12.10 kaže se: jer je onaj koji optužuje našu braću, koji ih je optuživao pred Bogom dan i noć, proteran. Đavo će vas navesti da grešite, a onda će upreti prst u vas. On optužuje svoju braću. To se kaže u Otkrivenju 12.10. On je ubica. U Bibliji piše da je u Edenskom vrtu on nagovarao Kaina da ubije rođenog brata, to se nalazi u Evanđelju po Jovanu 8.44. A đavo je odgovoran za sva ubistva koja se svakodnevno događaju na našoj planeti. On će ljudima govoriti stvari koje su potpuno netačne, a ljudi će u njih verovati. Kada je đavo najopasniji? U drugoj poslanici Korinćanima 11.14 kaže se: nije ni čudo, jer se sam Sotona pretvara u anđela svetlosti. Đavo je najopasniji kada pokušava da ubedi ljude da on govori istinu. Ne propovedaju svi sveštenici koji se pojavljuju na televiziji Bibliju. Mnogi od njih koriste televiziju da bi iskorišćavali ljude. Oni to rade navodno u ime Gospoda. Traže novac i obećavaju ljudima razne stvari u zamenu za novac. Čuo sam da se jedan od najozloglašenijih piromana zvao John Orr. On je između 1984. i 1991. godine podmetnuo oko 2000 požara u Južnoj Kaliforniji. A on je bio šef vatrogasne brigade u Glendaleu u Kaliforniji. On je bio istražitelj u slučajevima podmetanja požara i mnogi su se pitali kako je uspevao tako uspešno da reši te slučajeve, a to je bilo zbog toga što je i on sam bio piroman. Ljudi su zbog njega umirali, ali njemu to nije smetao i nastavljao je da podmeće požare. On je sada u zatvoru i izdržava kaznu u trajanju od nekoliko doživotnih robija. Isus nam je rekao: čuvajte se lažnih proroka koji vam dolaze u ovčijoj koži, a iznutra su proždrljivi vukovi. Matej 7.15. Đavo deluje kroz religiju. Isus je među apostolima imao Judu. On je bio lopov. I zato nemojte da se obeshrabrite i da kažete: neću ići u crkvu, tamo su sve licemeri, propovednici koji zarađuju novac od religije. Jer đavo hoće da obeshrabri ljude da ne slede Isusa zbog onih koji se lažno predstavljaju kao on. Dakle, ne dajte da vas đavo obeshrabri, jer to je upravo ono što on želi. Pogledajte samo haos u kome se danas u svetu nalazi hrišćanska religija. Protestanti i katolici se ubijaju u Irskoj pa kažu: sve su to licemeri. Ljudi svuda u svetu to rade. To je upravo ono što đavo hoće. Pod 7. Da li Sotona poznaje Bibliju? Da, poznaje. Neki ljudi misle da ako se nađete u iskušenju, dovoljno je da mašete Biblijom i đavo će pobeći. Ali đavo će vam uzeti Bibliju iz ruke i vratit će vam je. Đavo poznaje Bibliju bolje nego svi mi ovde zajedno, uključujući i mene. Je li on Isusu citirao Bibliju? Jeste. U Mateju 4.5, gde se govori o jednom od iskušenja, đavo mu kaže: ako si ti sin Boži, skoči dole, jer zapisano je da će anđelima svojim zapovediti za tebe,
ali nije hteo da mu kaže da bi te zaustavio na tvojim putevima. To je zadržao za sebe. Ne samo što đavo citira Bibliju, već zna i da pogrešno tumači Bibliju. On zna da izvuče stihove iz konteksta, a mnogi ljudi misle da ne moraju da brinu o đavolu ako imaju 5 primeraka Biblije u kući. Neće vas zaštititi to što vam Biblija stoji na natkasni. Bog želi da vi imate Bibliju u svom umu, a ne na natkasni. Tvoju reč sam sakrio u svom srcu da ne bih zgrešio. Zato vi i dolazite ovde, mi pokušavamo da Božju reč stavimo u vaše srce. To će napraviti večitu promenu u vašem životu. Koga đavo najviše mrzi? O ovome čitamo u Otkrivenju 12.17. I razgnevi se zmija na ženu i otide da se pobije sa ostalim semenom njezinim, koje drži zapovesti Božije i ima svedočanstvo Isusa Hrista. A ko je zmija? Zmija je đavo. On je besan na ženu i ide da se pobije sa njenim semenom. A ko je žena? Rekao sam vam ranije da žena predstavlja crkvu jer je Isus bio venčan sa crkvom. Đavo mrzi Isusovu decu, a u ratu je sa određenom grupom. Ne brine on zbog onih koji se pretvaraju da žive na Hristosov način. On se plaši onih koji imaju Isusovo svedočanstvo, Isusovu veru i drže se zapovesti Božijih. Protiv takvih on ratuje. Đavo mrzi Isusa. On sada ne može da ga dosegne, ali hoće da ga povredi. Šta bi vas više povredilo? Da neko vas muči ili da pred vama muči vašu decu? Zar vas to ne bi više zabolelo? Đavo zna koliko nas Bog voli, toliko da je poslao svog sina da nas spasi. Đavo hoće da povredi Boga i to radi tako što povređuje nas. On zna da nas povređuje zlo i on povređuje Boga tako što nas iskušava da grešimo. Koje dve opasne životinje Biblija koristi da opiše Sotonu? U 1. Petrovoj poslanici 5.8 kaže se: budi oprezan jer đavo ide okolo kao lav koji riče i traži koga će proždrati. Dakle, đavo se često opisuje kao lav. A koja je druga životinja? U Otkrivenju 12.9 piše: i bi zbačena velika stara zmija koja se zove đavo i Sotona. A koju životinju je u rajskom vrtu đavo koristio da se obrati Evi? To je bila zmija. Kada je Eva poslovala nešto radila u rajskom vrtu i kada Adam nije tu bio u tom trenutku pored nje, Eva je naišla na zmiju koja se uvijala i tako se lepo kretala da to kao da je hipnotisalo Evu. Zmija je progovorila, a Eva se začudila što zmija može da govori, jer nije znala da životinje mogu da govore. Zmija je rekla kako je jabuka divno voće, a Eva je pitala: pa zar nije Bog rekao da ne smemo da jedemo ništa iz rajskog vrta? Naročito ne smemo da jedemo sa ovog drveta zato što je Bog rekao ako to uradimo umrećemo. A zmija je rekla: nećeš umreti, nego ćeš imati nadprirodne moći, pogledaj samo mene. Ako budeš ovo pojela, bit ćeš kao Bog. I onda je Eva rekla: pa dobro, ako može zmija, mogu i ja, i uzela je to voće i pojela ga je. Možda je u početku bila malo uzbuđena, kao što je to obično slučaj kad je greh u pitanju. Onda je jabuku dala i mužu i onda su osetili drhtavicu. Osetili su jezu. Spala im je odeća i ostali su nagi i onda su počeli da beže od Boga, a Adamu je jabuka zapala u grlu i zato se taj deo na muškom vratu i danas zove Adamova jabučica. U Bibliji nigde ne piše da je to bila jabuka, ali da li ste nekad videli sliku Adama i Eve gde Eva bere breskvu ili možda ananas, bananu ili krušku? Dakle, u pitanju je jabuka. Mogao je da bude i kokos, ali ne, ipak je jabuka. Ali đavo koristi zmiju kao medijum, a i lav i zmija su predatori, a zmija je još i hladnokrvna životinja.
Postoje stihovi u Bibliji koji govore o tome da ćete uz Božju pomoć pobediti i lava i zmiju. Postoji stih u Evanđelju po Marku, poglavlje 16, gdje Isus kaže da ćete uz pomoć duha moći da pobedite zmije. To znači da ako uzmete zmiju u ruku i ona vas ujede, to vam neće nauditi. To se desilo Pavlu u delima apostolskim. Ali to ne znači da ćemo tražiti da nas ujede zmija da bismo proverili da li imamo nadprirodne moći. Treba da znamo da je zmija simbol đavola. A kako je prokletstvo palo na zmiju? Da će puzati po zemlji i jesti prašinu. Mi svuda po svetu nalazimo fosile ogromnih letećih reptila. Ovo je Pterosaurus. Razmak krila mu je bio 40 stopa kao avion Cessna. Bio je težak preko 100 tona. Sve se to promijenilo nakon potopa, ali postojale su leteće zmije. To je delimično razlog što po celom svetu još uvek postoje zmajevi. Ne samo u Kini, već i u drugim zemljama postoje legende o zmajevima. Zmije se uglavnom predstavljaju kao zmajevi, a kako u otkrovenju, tako i u postanju. Kako možemo da se odupremo Sotoni? Predajte se Bogu i đavo će pobeći od vas. Jakov 4:9, približite se Bogu i on će se približiti vama. Kada se bludni sin opametio i uputio se kući, čim ga je otac ugledao, istrčao je da ga dočeka. Ako ste celog života živjeli na đavoljoj teritoriji pa se opametili i krenuli kući, Bog će istrčati da vas dočeka. Čovjek treba da ulaže napor da se odupre đavolu. To kaže i stih iz Biblije. Odupri se đavolu i on će pobeći od tebe. Približi se Bogu i on će se približiti tebi. Đavo je tri puta došao Isusu. Isus mu se odupreo. Kako se Isus odupirao đavolu? Sva tri puta je Isus rekao, napisano je, to piše u Mateju 4:10. Pa koje je naše najbolje oružje za borbu protiv đavola? Obećanja koja se nalaze u reči Božjoj. Reč Božja je moćna. Reč Božja je brza i moćna i oštrija od dvoseklog mača. Bog je svet stvorio kroz svoju reč. I reč Božja vam daje snagu u životu, daje vam odlučnost i snagu koju inače ne biste imali. U poslanici Efešanima 6:17 Pavle kaže, koristite mač duha, a to je reč Božja. U poslanici Jevrejima 4:12 kaže se, reč Božja je moćnija od dvoseklog mača. U otkrivenju, kada se govori o Isusovom dolasku, u poglavlju 19 piše da mu mač izlazi iz usta. Shvatate da je otkrivenje prepuno simbola. To znači da mu iz usta izlazi reč Božja. Dakle, Isus osvaja uz pomoć Božje reči. Kako će na kraju konačni poraz Sotone ličiti na Avesalomov poraz? Biblija kaže u drugoj knjizi Samuilovoj 18:17. Onda uzeše Avesaloma i ubaciše ga u veliku jamu u šumi. Onda su ga pokrili kamenjem da bude u neobeleženom grobu. On je tokom života sam sebi podigao spomenik u dolini Kidron u Izraelu, ja sam to mesto posetio. To mesto se zove Avesalomov stup. To znači da je Avesalom prava istorijska ličnost. O tome piše u drugoj Samuilovoj knjizi 18:18. Ali nakon što je poginuo u bici, on nije tu sahranjen, to je samo spomenik. On je sahranjen u neobeleženom grobu u jednoj jami. A šta će se desiti đavolu? Prema knjizi proroka Isaije 14:15 kaže se, stići ćeš u pakao u najdublju jamu. Da li se Sotona ikada ponovo pojavio da iskušava Božji narod? Kada Isus ponovo bude došao i napravio novi raj na zemlji, Biblija kaže da tada više neće biti patnje. Da li ćemo onda morati da brinemo o đavolu?
U Jezekilju 28.19 kaže se, više neće biti đavola. U knjizi proroka Nauma 1.9 piše, neće se dva puta podignuti pogibelj. Koja će biti jedina stvar koju je napravio čovek, a koju ćete vidjeti na nebu? To su ožiljci na Isusovim rukama. I nakon što je ustao iz mrtvih, imao je te ožiljke. Vidjet ćemo i u večnosti dokaz njegove ljubavi prema nama. Zbog toga Niković više neće želeti da zgreši. Šta Bog misli o uništenju zlobnog? Oni koji prate Sotonu bit će bačeni u vatreno jezero, Otkrivenje poglavlje 20. Da li Gospod uživa u tome? U Jezekilju 33.11 piše, nije mi milo što umire bezbožnik, nego da se bezbožnik vrati sa puta svog i da bude živ. Slušajte šta Bog kaže, da se vrati sa puta svog. Gospod nas moli da se vratimo. Nećemo biti zadovoljni životom u grehu. Postoje dve opcije, Hristos ili đavo. Ili ste sa Hristosom ili niste. Ne možete biti neutralni. Ako Isusu kažete ne, rekli ste da njegovom neprijatelju. To je rekao i Mojsije. Svako ima dve opcije. Jedini način da budete blagosloveni je da svoj život stavite u Božje ruke. Kada je David konačno saznao da je Avesalom umro viseći na drvetu proboden, kako je na to reagovao? Ovo je pitanje broj 15. Kada je Avesalom bežao, a Joab i njegovi ljudi ga stigli i ubili, dok je on visio na drvetu, to nas upućuje na priču o jednom drugom Davidovom sinu koji je također visio na drvetu između neba i zemlje i koji je bio proboden. Kažu da kada je David ovo video, bio je duboko potresen. Kada smo pre izvesnog vremena Karin i ja bili na putu, saznali smo da je jedno od naše dece poginulo na građevini. Taj bol ne bih nikome poželeo. David je gajio velike nade za Avesaloma. Došao je do kapije i plakao je. Rekao je, o Avesalome, sine moj, da sam samo ja mogao da umrem umjesto tebe. To je iz druge knjige Samuilove 18.33. I Bog je svetu dao svog jedinog sina. Isus, koji je bio Davidov sin, umro je za nas da bi se spasili od grehova i od đavola. Biblija kaže, teško vama koji živite na zemlji i moru, jer đavo siđe k vama i vrlo se rasrdio, znajući da vremena malo ima. Otkrivenje 12.12. Da li vi znate da imamo malo vremena? Mi živimo na kraju vremena. Uskoro će svi morati da donesu odluku. Prva Jovanova poslanica 4.4 kaže, vi ste od Boga, dečice, i navlada ste ih, jer je veći koji je u vama negoli koji je na svetu. Nemojte da vam bude teško da pratite Boga. Mnogo je lakše pratiti Isusa nego đavola. Lakše je krenuti na put u obećanu zemlju nego biti rob u Egiptu. Hoćete li doneti tu odluku? Odluku da oči okrenete Isusu. Pogledajte u njegovo divno lice. Sada će nam John otpevati onu poznatu pesmu, nadam se da ste je već ranije čuli. I onda bih želeo zajedno sa vama da se pomolim da donesemo tu veliku odluku, da svoje oči usmerimo ka Isusu. Znate, čuo sam ove godine priču o jednoj majici koja je bila u kuhinji, prala je sudove, a njen sinčić se igrao napolju.
i odjednom je čula vrisak i videla je kako puma njenog sinčića vuče po travnjaku. Bacila je sve i istrčala napolje i videla kako puma vuče njenog sinčića ka nekom žbunju i ona ga je jurila da ga stigne. Stigla je pumu i nasrnula na nju golim rukama sve dok puma nije pustila dečaka. Usput je jako izgrebala ruke. U novinama su je nazvali herojem. Ali ja mislim da ovdje ne postoji ni jedna majka koja ne bi isto to uradila. Svaka majka bi to uradila da svoje dete spasi od lava. Majčina ljubav je bila jača od gladi tog planinskog lava. A Božija ljubav prema vama je jača od greha i od đavola. Đavo ide okolo i riče kao lav i traži koga će proždrati. I zato smo bezbedni jedino onda kada sebe stavimo u Isusove ruke. On će reći svojim anđelima da vas čuvaju i da paze na vas. Jer na ovom svetu postoji rat između dobra i zla. Đavo glasa protiv vas, a Isus glasa za vas. A na vama je da odlučite. Želeo bih da vas ohrabrim, a i sve one koji nas gledaju večeras, da mi se pridružite u molitvi. Da kažete, Gospode, ja želim da sledim Isusa. Želim da imam novo srce i novi život. Molio bih vas da se pomolimo za to, prijatelji moji. Dragi Gospode, želimo da ti se zahvalimo za tvoje blagoslove. Poslao si svog sina na ovaj svet da umre za naše grehe i da nas spasi od neprijatelja i da nam da moć nad đavolom. Mi verujemo da si ti veliki i da nas voliš. Molimo te da to uradiš za svakoga od nas. Molimo se za to u Isusovo ime. Amin. Prijatelji, kada je naš sljedeći sastanak? U utorak će se naše predavanje zvati Vrhovna žrtva. I to je jedna od priča o proročanstvu.